U novoj epizodi. Firma osnovana pre dve godine, obrt prošle godine 23.000 evra. Od odela. Došla sam da vidim kako si i da li ti nešto treba. Na anksioliticima sam. Ima ova faktura za odelo. Za sve to kriva ova njegova seljančica. Rekla mi je da je stigla neka faktura za neko Andrijino odelo. Ko bi rekao, smo stigli do samog kraja, a? E, i meni se činilo nekoliko puta da je nemoguće. Meni pogotovo. Igra sudbine. Letnje intrige. Večeras u 20. Na prvoj.